Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje u večerašnjoj emisiji Interesantne teme i gosti. Nadam se da ste lepo proslavili novogodišnje praznike i božićne, a evo proslavit ćemo i našu pravoslavnu novu godinu. O čemu večeras pričamo, ko su moji i vaši gosti, pogledajte proste kratke najave i EPP bloka. Vreme je da naše 192. druženje počne. Dobrodošli. Zrno ljubavi. Igre i pesma. Naučite raditi dekubaž. Ručno rađen moderan nakit. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Ljudi zaboravljaju da se raduju, smeju, da žele, da vole. Na kraju zaborave da su ljudi. Budite pozitivni, smejte se, volite, ne treba vam savet lekara, ani farmaceuta. Za zdrav humor ne treba vam overena zdravstvena knjižica. Volila bih i ja da je ovaj život kafana i da svako od nas naruči šta želi. Popila bih i ja kafu sa nekim ko nema probleme. Postim ja, ali ipak, ćevapi su zakon. Nada Nadica Cvetković, poštovani gledalci, moji vaše gošće, dobro mi došli. Bolje vas našla. Čuli smo aforizme, nešto ćemo kasnije i vašim knjigama. Ima li šanse da aforizmi ugledaju svetlo dana? Da nađete jednog dobrog izdavača kao što ste našli za ove dve knjige? Pa to je sve stvar inspiracije, zavisi koliko ću ja napisati aforizam. Koliko ja vidim, ima ih dovoljno, recimo, za jednu knjigu, ne? Ne, još uvijek. Ne. Volila bih. Razmišljate li o tome da li će biti nekih posljedica? Vaše kolege aforističari su dolazili u moju emisiju i kažu kad bi tako razmišljali, onda nikad ništa ne bi ni napisali. Da, naravno da ne razmišljam. Da li će to da vas košta ili ne? Pa može, vrlo lako. Ima svakakvih. Evo, ovdje su pred nama i dve knjige. Počeli ste da pišete 2003. godine, ili tako? 2003. sam objavila prvu zbirku. To je ja. Ovo, ili tako? Jeste. To je vrlo specifično samo zato što sam ja iz detinjstva svoje pesme potpisivala tim nekim ruskim ja, pa me to opredelilo da mi se tako zove prva zbirka pesme. Dobro, i ova je druga, Zrno ljubavi. Da. Druga je izdata 2011. pa je jedno dve godine spavala u kutijama iz nekih razloga, pa se onda sve to probudilo, pa su onda krenule promocije i tako. Ljubav i duhovnost prevladava? Pa po meni ljubav, vera i nada, najpre ljubav je ono što prosto može sve nas da iščupa iz svih nekih ružnih zbivanja u životu. Hoće li? Pa nadam se hoće. Treba pozitivno misliti. Naravno. I sve ćemo rešiti. Hoćemo da čujemo jednu novu pesmu. San. Jutarnje sunce umiva dan, nestaješ i ti kao san. Sanjala sam celu noć, tvoj lik, tvoju moć. Zasjela sam jutros cela sve dodire tvoga tela.
sve je bilo tako snažno, ali to više nije važno. San je bio samo san, ostak sama, čitav dan. Lepo je kad sanjamo. Iako se posle ne sećamo što smo sanjali ili se sećamo, pa onda razmišljamo da li je to dobro ili ne. Pa mislim da je najlepše kada se probudite iz sna i nastavite da živite taj san. Jel mogla da stane ovde još koja pesma? Jel to možda ostavljeno za neku drugu, treću knjigu? Ima li uopšte pesama, recimo, za još jednu knjigu, zbirku pesama? Treća zbirka je upravo kod recenzenta. Ja sad vidjet ćemo kako će finansijski to sve da zaživi, ali prosto ono, ja verujem u to da ću uspjeti. Koliko je uopšte teško je izdati knjigu? Vaše kolege se žale da nije baš lako. Pa nije ni najmanje lako. Iskreno. Kako vi izlazite na kraj? Pa donesem odluku i ne odustajem dok to ne rešim. Ima li šanse da u Pazovi održite neku promociju, da jedno pa, neko književno veče? Vi da recimo, gospođa Šestakov ili vaše prijateljice. Svetlana Todorović, da. Dragan Duvnjak, ima nas zaista. Da čujemo još jednu pesmu? Ne mogu. Ne mogu da zaustavim vetar koji duva, kišu koja pada, reku koja teče. Ne mogu da zaustavim vreme. Ne mogu da ugasim ljubav koju nosim, vatru koja gori, niti žar kojim volim. Ne mogu. A šta možete? Pa mogu što šta da iskontrolišem, ali svoju ljubav ne želim i volila bih da što više ljudi ima koji vole, koji su pozitivni, koji prosto, to je najbolji način prevazići sve teško u životu. Jesu li pesnici, književnici sujetni? Da, to je već individualno, to nema veze. Apsolutno. Kako prihvatate kritiku od kolega? Znate li da li je ona dobronamerna ili ne? Osetite? Da, naravno, to se oseti prosto ono, u najobičnijem kontaktu. Recimo, meni je bilo vrlo interesantno prva zbirka kad se pojavila. Dečkić svojih 14-15 godina iz komšiluka me jurio da kupi zbirku gde može, ja mu kažem, nikakav problem, ali da mi samo kaže zbog čega. Joj, ali Nadice, svi šalju SMS poruke, svoje knjige ne daju mi. Tako da mi je to bilo fascinantno, recimo. A za drugu zbirku, recimo, bakica koja ima 94 godine, koja već davno ne čita knjige baka Vera, je imala želju, pogledala i rekla da se mnogo dopada jer razume. Prestala je čita knjige i znači, da pišete, razume. Znači da pišete jednostavnim jezikom koje vrlo, se publici jeste, i čitaocima jeste. Dopada. Čak i na samom početku možete pogledati, piše sve što pišem tako je obično, nekom strano, a nekom logično. Je li nam dovoljno zrna ljubavi da budemo? Tako malo ljubavi da budemo srećni? Pa znate šta, sreće je svuda oko nas, samo je treba prepoznati. Hoćemo da čujemo još. Jednu pesmu? Ćutanje. Ćutim i volim, ne govorim, a mislim i maštam. Ćutim, a vidim i osjećam. Znam da me voli, a ipak ćutim, samo ćutim. Nadice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Očekujemo i tu treću knjigu. I zašto da ne? Možda neka promocija u Staroj Pazovi, okolini, Inđija, Sremska Mitrovica, Ruma. Negde bliže da možemo da dođemo. Nemojte da vas ja samo zovem i vi ponudite da i drugi čuju za vas. Da napravimo sa kolegama dogovor pa da dođemo. Tako je, tako je. Zašto da ne? Hvala lepo. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Sa mnom i sa vama u studiju Kut Sedmica iz Ugrinovaca i Igor Suzić. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Videli smo tvoje kolege, to su Milana i Nikola i ovo je Leskovačka, okolina Leskovca. Jeste, tako? Ovo je nošnja iz okoline Leskovca. Neki komadi su originalni i stari su gotovo 100 godina. I mislim da je ova nošnja jedna vrlo lepa prilika da se pokaže deo naše bogate tradicije. Dobro, i ja imam jelek ili tako košulju. Tako je, vi nosite jedan šumadijski jelek, jednu veženu košulju koja je tipična za Šumadiju i pojas, naravno, koji je u srpskom folkloru neizostavan komad ili tkanica, kako se zove, u mnogim delovima Srbije. Još da zaigram, pa
Da, još samo to. Dobro. Zašto da ne? Dobro, dobro. Rekli smo Ugrinovci i kulturno-umetničko društvo Sedmica. To sam se ja pitao, zašto Sedmica? Da. Po nekom starom nazivu? Da, pa društvo je osnovano sada već davne 1979. godine na inicijativu nekoliko folklornih entuzijasta iz našeg mesta i prvobitan naziv je bio Sedam partizanki. Međutim, društvo imalo jednu pauzu u radu i kada je revitalizovan rad 2007. godine, hteli su da zadrže taj stari naziv, odnosno simboliku broja 7 i onda su zadržali taj naziv Sedmica, odnosno dali su taj nov naziv Sedmica umjesto Sedam partizanki. Ti si umetnički rukovodilac i igrač. Tako je, ja sam umetnički rukovodilac i igrač u našem KUD-u. Umetnički sam rukovodilac nekoliko ansambala, dečijeg, prvog izvođačkog i drugog ansambla. Koliko ima koreografija? Kako se snalazite za nošnje? Ovo lepe su. Da, koreografija imamo... Obično je problem snalaženje za nošnje. Hvala Bogu, dosta i svake godine ih je sve više, što mene kao umetničkog rukovodilaca izuzetno raduje. Igramo igre iz različitih delova Srbije, znači na našem repertuaru su igre Šumadije, Vlaške igre, igre iz okoline Leskovca. A što se nošnje tiče, dovijamo se na različite načine. Jedan deo nošnji kupujemo, ali dobar deo nošnji izrađujemo sami. Ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim našim bakama, našim ženama koji nam širokog srca pomažu da imamo lepe nošnje. Znači taj vez koji je na vašoj košulji, to su radile bake iz našeg mesta. Ugrinovci pripadaju Zemun, tako je, gradskoj opštini Zemun, ali eto, mi se nalazimo u Sremu, tako da smo na dve strane. Pozdravljamo sve Ugrinovcima gde se vidimo, naš program se gleda. Program se svakako vidi. U vašem mestu boravili ste na raznim festivalima, gostovali ste. Tako je, gostujemo bukvalno svuda po Srbiji, trudimo se da putujemo što više. Istakao bih naše putovanje u Italiju, odnosno učešće na međunarodnom festivalu u italijanskom gradu Atina Inferiore, pokrajine Lazio, gde smo u konkurenciji nekoliko zemalja ostavili izuzetno dobar utisak i mogu, evo, bez neke lažne skromnosti da kažem da su se Italijanima najviše dopale igre iz Srbije, naš folklor, naše nošnje i naša tradicija, ono što smo mi prikazali. Kako se snalazite i za ostale stvari, recimo i za muškarce koji baš nešto ne vole da igraju folklor? Tako je. Pa, u stvari kako... vole, ali nešto više, vole nešto drugo. Mi dosta radimo na tome. Znači, u našem mestu ta neka tradicija kada je u pitanju folklor postoji, ali na njoj mora još uvijek da se radi. Mi se trudimo da malo promovišemo folklor, da privučemo nove ljude, da privučemo momke. Jer svi imaju tu neke predrasude kada u pitanju folklor, naročito momci, i to naročito mlađi momci, odnosno osnovci. Da je to balet, a ne igra? Da je to balet, da je to za devojčice, da to baš i nije nešto zanimljivo. I kako onda stati na put tim predrasudama? Pa to jeste jedan veliki izazov. Za mene, kao nekoga ko voli folklor, ko se time bavi nekoliko godina, za mene to jeste izazov i lepo je kada vi dovedete u ansamblu nekog novog muškarca ili neku novu osobu koja do tad nije imala predstavu o folkloru ili koja nije volela folklor. Ali mislim da je to jedan dobar način da se pre svega ljudi druže, da se proputuje, da se bavimo nekom fizičkom aktivnošću i mislim da je to jedan jako lep hobi. Šta nas očekuje u ovoj godini? Da, u ovoj godini nas očekuje dosta toga. Pre svega u planu su nam da postavimo nekoliko novih koreografija, naravno putovanja, opet neka turneja na leto. Znači ima dosta planova, pokušat ćemo da osnovimo i pevačku grupu u saradnji sa Popadijom u našem mestu. Tako da ima dosta planova i ja se nadam da ćemo ih realizovati ove godine. Svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu i da vam se obrate, da igraju. Tako, mislim, ne samo iz Ugrinovaca, nego iz okolnih mesta. Mi imamo, što mene posebno raduje, mi imamo ljudi iz drugih mesta, iz mesta koje su pored Ugrinovaca. Mogu svakog ponedeljka i četvrtka od 7 do 22 časa u našem Domu kulture da dođu, da vide. Ne moraju odmah da se upišu, neka dođu da vide šta mi to radimo, čime se bavimo, pa ako im se dopadne, neka probaju. Na Duhove se organizuje i festival. Tako je, svake godine, ove godine 10. put mi organizujemo festival folklora koji se zove Tkanica, gde učestvuje veliki broj KUD-ova i to je, mogu slobodno da kažem, najveća kulturna manifestacija u našem mestu.
evo ove godine 10. put, jedan lep jubilej, tako da se nadam da će biti onako zapaženo vrlo. Igore, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala i vama. Prijatelji naše emisije, te pozdravljaju. Hvala, pozdravljaju sve članove KUD-a. Nadam se da će vas biti još više, da ćete lepo putovati i da ćete mi ove godine doći sa lepim vestima. Pozdrav za Milano i za Nikolu. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pacove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Mnogo toga lepoga vidite sada u kadru. Dušica Todorović iz Resnika, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala, bolje da sam našla. Jeste nekada bili u Staroj Pazovi ili ste samo prolazili? Samo sam prolazila, ovo je prvi put da gostujem u vašem gradu. Lepo bi bilo da se nešto ovako organizuje, vi i vaše kolege koje vole ovu deku baš tehniku, pa da i Pazovići oni nešto lepo vide i nauče, zašto ne? Možda neka izložba, neka prezentacija, neka radionica čak i tako. Evo, nešto zanimljivo i u ruci držite, mada sam i na vašem fejsu pročitao da jedna gospođa tražila jednu tašnu da je napravite i vi ste napravili. Evo, ja ću par reći prvo da kažem kako je nastao dekupaž kad se pojavio. Neki počeci su zabeleženi u 12. veku čak. Kod nas u Evropu je stiglo početkom 20. veka preko Italije i to je u stvari način ukrašavanja predmeta, čak i nameštaja i srcima od papira. Nastao je od reči dekuper na francuskom, što znači secanje papira. Kasnije se to mnogo usavršilo i kod nas je pogotovo u posljednjih 10 godina ova tehnika u ekspanziji. Najosnovnija tehnika je lepljenje salvete. Znači, predmet farbamo akrilnim bojama isključivo. Boje su na vodenoj bazi, akrilni lepkovi i akrilni lakovi se koriste. I preko toga ukrašavamo salvetom. To je ta najjednostavnija tehnika. Mnogi misle da je dekupaž samo lepljenje salvete. Nije. Tom tehnikom može jako puno stvari da se uradi od ovako malih kutija za nakit, čak do velikih komada nameštaja. Ovo je primjer jedne torbice svečane koja je urađena dekupaž tehnikom, to je u kombinaciji sa čipkom, znači kombinujemo različite materijale. Pokazat ću vam ovaj kovčežić za nakit koji je drveni, ali je primenjena samo boja i reljefni šabloni. Znači, to je ta tehnika bez ikakvog lepljenja salvete ili papira. Kod ove kutije imamo kombinaciju boje, šablona i štampanog papira. To je specijalna vrsta papira, zove se pirinčani papir, a motiv može da se štampa po želji. Kod ove kutije opet imamo primenjenje taj štampani papir, šabloni, odnosno reljef i tehniku suve četke. Suva četka je kombinacija više boja, znači nanesemo prvo osnovnu boju, a onda zahvatimo drugu boju četkom, pa je skinemo boju sa nje da četka malte ne ostane suva i tako potezima pravimo ove nepravilne šare po kutiji. Ovaj poslužavnik je stvarno? Ovaj poslužavnik, stranice su od drveta, ovaj dno poslužavnika je od medijapana, ali je rađen tehnikom efekta daske. Kao da je pravljeno od letvica. Međutim, to je sve iscrtano i onda je lepljena salveta, sa strane je rađen šablon. Znači, opet kombinacija više tehnika. Imamo i staklo? Imamo i staklo. Ovdje je primenjena obična salvetna tehnika. Opet u kombinaciji sa raznim materijalima. Znači, skoro sve što imamo u kući možemo da iskoristimo za ukrašavanje predmeta. Na ovoj staklenoj čaši je opet primenjena tehnika raspucavanja, odnosno koristi se dvokomponentni krekl lak koji kad se maže komponente 2 preko komponente 1 dobijamo ove pukotine kao da je polomljena čaša. Radite i slike ovdje, vidimo da, isto? Da, radim i slike. Ovo su slike na kanvas platnu. Ovdje je primenjena salvetna tehnika, zatim imamo reljefe, ovo je dekupaž papir i ovi elementi od drveta. Znači, sa više tehnika može da se uradi jedan predmet. Kod ove druge slike imamo štampanu sliku, imamo reljef, a ovo je tehnika okamenjene čipke.
znači specijalnim materijalima, ovo je prava čipka, pamučna, koja se umače u tu masu i ona prosto okameni. I posle se boji, patinira i dobija se željeni oblik i boja. Interesantan je ovaj čajnik. Ovaj čajnik je star preko 50 godina. To je restauracija starih predmeta, znači ne treba ništa baciti. Naše bake su ranije kuvale vodu, grele za čaj u ovim posudama. To je bilo ono u raznim bojima. To je keramika ili... Ne, ovo je lim, metal. Znači, može izgleda da se radi... Izgleda kao da je keramika. Izgleda posle farbanja. Da. Šta ste tu radili? To je isto salve tehnika, tako? Ovo je salvetna tehnika, pošto je ovo metal. Mora prvo da se nanese primer. To je isto vrste materijala. Da bi metal primio ovu akrilnu boju. Kad se to sve osuše, onda se farba, posle toga se lepi salveta i lakir. Stavite ga tu. Sve materijale možemo da kupimo ili tako ima da, da se kupi mogu kod nas? Da, mogu da se nađu kod nas u hobi radnjama. Neki materijali su jako skupi, nama nepristupačni. Pa se onda, šta onda vi radite u tom slučaju? Pa postoje razne recepture, snalazimo se. Tako da pravimo neke domaće kombinacije materijala. I tako. A gde možemo sve ovo da kupimo? Gde možemo da vas nađemo? Možete na Facebook stranici Marli kreativna radionica ili na raznim izložbama, grupnim izložbama u gradu. Koliko možete da živite od svog rada? Ne može od ovoga da se živi. Ovo se više radi iz zadovoljstva i kao neki dodatni prihod. Ali radeći ovaj posao, ja sam upoznala jako puno prijateljica sa kojima se i dan danas družim. Samo žene rade deku, baš muškarci, ne? Ne, grešite, ima i muškaraca. Znači, upoznali ste i prijatelji i prijateljice? Da, ima i muškaraca, jeste u manjem broju nego žena, ali kažem, to su prijateljstva jer nekako su to sve umetničke duše. I ne šta vas pitaju, šta ih najčešće zanima kada priđe vaše? Kada priđu vaše ideje? Pa najčešće pitaju kako sam zalepila, šta je ovo. Uglavnom se mjese kad kažem radim dekupaž. A da, to je ono, ofarbaš pa lepiš salvetu. E onda treba objasniti da to nije samo. Oni misle da je to tako lako, a u stvari ima tu posla i takako. Ima i potrebno je dosta mašte i volje. Ja to znam da nazovem često antistres terapija. Jer, što nas smiruje? Fantastično smiruje. Preporuka. Preko dana radim posao koji moram da radim, od koga se živi, a uveče radim iz zadovoljstva. I, kažem, radeći ovaj posao tako smiruje i jednostavno opušta i gledate šta ćete dalje, da li ovaj reljef ide ovde, da li je bolje da se stavi gore i kako da se iskombinuje. Šta vam je ostalo kod kuće? Jeste nešto započeli da radite? Pa, trenutno radim flaše, staklo radim sad. A planiram... Pripremali to još proučavam, to je ipak jedna vrsta zanata, restauracija starog nameštaja. Ali to ću prvo na proleće krenuti sa svojim nameštajem, pa onda dalje. To je lepo, to je lepo. Samo sam htjela i ovu sliku da vam pokažem. Ovo je isto kombinacija, ovdje je salveta, a ovo je crtano rukom, doslikavano. Tako da sve to, to može radite. Da se kopi. Dužice, hvala lepo što ste bili moje gošće, želim vam puno uspeha, hvala lepo što ste došli. Možemo da se vidimo kada krenete sa tim nameštajem, prestačanjem nameštaja, da nam kažete, to će biti vaš novi hobi, pa to bi lepo mogli da se naplati. Pa, od toga bi već mogli. Taj stari nameštaj nikad više ne može da se kupi, sad ovo novo što kupujemo traje, dokle traje, ali taj stari nameštaj baš dugo traje. Jako puno ljudi koji se bavi ovim poslom sad kupuje stari nameštaj. Poslužite se kolačima gospođe Nade. Hoću, ali prvo je bilo da poklonim vama za uspomenu. Evo, izvolite. Hvala lepo što ste bili moja gošća i srećan put. Hvala vam. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Doris. Uživajte. Poštovani gledalci, u narednim minutima za sve naše dame nešto jako zanimljivo i interesantno. Nakit, Zorka Belević, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala. Ja mislim da najviše dame vole sa vama da se druže, jel imaju nekih posebnih zahteva da kažu, znate, evo, ja bih ovako nešto pa vam donese, pa onda malo žene filozofiraju, ili vi to skratite, ovo što imam, imam i to je to. Ne, pa ja sam, mislim da sam i poznata po tome među ženama koje se bave ovim divnim poslom, a što u stvari najviše i volim da radim u saradnji sa kupcem, sa ženom koja će to nositi. Znači, ne u saradnji
prilikom izrade rada, kreiranja, nego po narudžbi. Znači, svaku tu neku želju da saslušam, da shvatim, da pokušam da proniknem u stil te žene i naravno da odvagam šta je tu moguće, šta tu ide po nekim pravilima, mada ne bih rekla strogo po pravilima struke, ja nisam umetnik po struci, moja struka je nešto drugo, ali ja sam negde umetnik u duši, a što se tiče primenjene umetnosti, nju živim od malih godina, znači petljala sam nešto pokušavao i ja onako u šali kažem nekim ženama koje kupuju moj nakit i rado ga nose, ja studiram primenjenu umetnost od svoje pete godine kroz rad i mislim da sam tu negde preteča nekih instituta koji se sada zalažu da se kroz rad mnogo više studira nego. Pravni fakultet ste završili, bili ste advokat i šta za to? Ne, ja ću vas ispraviti. Bila sam sudija za prekršaje 2 godine. To je bila neka ispomoć jednoj opštini na Kosovu koja je tada bila deficitarna sa kadrovima. Zatim bila sam pravnik u privredi, pravnik u SUP-u, pravnik u privatnoj firmi. I šta se to onda desi da krenete ovim putem? Radila sam. E, šta se desilo? Posle napuštenja najozbiljnijih posla u mom životu, to je taj posao u SUP-u, 6 godina sam ga radila, krenula sam u potragu za nekim poslom gde ću malo, da ne ispadne grubo prema mojim višim kolegama i starešinama, ali neće, tvrdim da neće, shvatit će me svi. U jednom momentu malo i povređena nekim stvarima koje ja nisam shvatala, ja sam tražila posao gde neću imati šefa. Iako ste biti sama sebi šef. Ne samo to, čućete o čemu se radi, znači pre ovog nakita nešto drugo je bilo. Znači, posao je idealan posao, da nemam šefa, ali da odgovaram za ono što radim i da to bude u struci pravnika. To mi se i posrećilo. Radila sam 6 godina na zaštiti autorskih prava po terenu, bez šefa, odgovorna samo pred direktorkom u tom sektoru za koji sam radila, u Sokoju. Direktorka Ana, eto, i nju pozdravljam, vrlo draga žena. Tako da sam po terenu radila samostalno, bio je bitan rezultat i ispravnost u ophođenju. Došao nakit na red? Pa samim tim što sam pravnik, bila sam atraktivna umetnicima na području Beograda gde sam radila zaštitu autorskih prava, kao neki savjetnik po pitanju recimo promene statuta udruženja umetnika, svega nečega, da sam se ja odvažila posle te mjesec dana neke komunikacije sa tim ljudima, da im kažem da sam neko ko u duši gaji onako jedno veliko poštovanje, interesovanje i negde sklonost ka umetnosti. I da, jeste nosili neki nakit što ste sami napravili pa da, su oni videli? Da, to sam i na terenu doživljavala. Kao sad što imate i ovo na sebi, ali tako, to je ogrlica, minđuše i narukvica. Da, to je nešto malo ovako atraktivnije, nekima je to čak onako pretereno, međutim ja sam od uvek volela atraktivan nakit, pritom da je unikatan, može biti izuzetno bogat, ali da ne bude napadan. To je moje mišljenje, da ovo na meni nije napadno. E sada, mišljenja se razlikuju. Doživljavala sam na terenu pohvale od frizera Borisa Obreškog, sećam se, to je prvi muškarac koji je onako zadivljeno prokomentarisao moj nakit i ja sva ushićena. A kažem da ja radim, da čak imam neke mini revije u gradu, u Staklencu, na Dorćolu sa slikarkom Natašom Karamatijević i još nekim dragim ženama, dekorateri, tako dizajneri. Radili smo te neke mini revije nakita u sklopu večeri poezije ili nekog druženja. Radila sam njemu tada ogrlicu za njegovu reviju frizura u Ruskom caru. Tako da sam imala sam sreće sa tim kontaktima. Bili su pravi. Zaista pravi, negde su me oplemenili. I svaki kontakt sa svakom ženom koja voli taj nakit od poludragog kamena, unikatni nakit pre svega. Znači, ne sam poludragi kamen nanizan, mada nemam ništa protiv toga. Znači, deluje vrlo klasično, niska poludragog kamena, sav jednak u istoj boji. Ovdje ste doneli samo jedan deo onoga što vi radite. Tu su ogrlice, narukvice, minđuše, prstenje, ili tako je ovdje vidimo? Da. I prstenje. Osim toga, rajfovi, pojasevi,
češljići, ukrasne šnale i neki predmeti od poludragog kamena, ali o tome je još rano da pričam. U pitanju su unikatni predmeti od poludragog kamena, vrlo zahtevno, jako puno vremena, mada i ovo zahteva dosta pažnje, dosta vremena. I nešto što bih rekla ovako moje zapažanje, obično ljudi kažu kod ovih stvari, to deluje smirujuće, to ovako, onako. Kod izrade unikatnih stvari ne možete sesti da radite ako niste smireni. Znači, ne možete očekivati da vas taj rad smiri. Može negde neka jednostavna kombinacija, ali ako zahteva pritom da iskreirate nešto, da ste se udubite, to je onako, rekla bih, dobran intelektualni rad. E, to što imate na sebi, je li to je za izlazak, je li tako, ili može preko dana da se nosi? Ovo je moj predlog za preko dana. Za preko dana. Za preko dana, za sve one žene koje nemaju ambiciju da izgledaju koketno, ali vole atraktivno, u smislu atraktivno negde da dopune tu neku svoju garderobu koja je možda garderoba koja je manje zahtevna prilikom kombinacije. Nešto obučeno na brzinu. Znači, neka kombinacija totalno opuštena. E sada, ja tu imam farmerke, tuniku široku zbog viška kilograma, ali kažem i žene koje nemaju viška kilograma, često vole da ne budu ni utegnute, ni u nekoj majčici koja je kratka, nego prosto neka tunikica, neke farmerke ili platnene pantalone, već koja je godišnja doba, i da pritom dopune to izražavajući neki svoj stil. Zato kažem, jako volim da radim po porudžbini, jer tu se osim mog stila prepliče stil žene koja je naručila nakit. Vi ste u Starim Banovcima, ali gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Ja sam u Novim Banovcima. U Novim Banovcima, dobro, tu ste. Da, pa može. Može više žena da me pozove, da napravim neku mini promociju i prodaju, i tako radim. Posećujem ustanove na poziv, po dogovoru. Kod prvog kontakta obično odaberu ono što im se dopada, kupe i naruče pritom sledeće. Ono što bih napomenula, kažem, ko voli poludragi kamen, unikatni nakit, kažem opet, da ne ispadne kao neka ovako preterana reklama, neće pogrešiti ako me nazove. Ali jel vam dolaze muškarci da nešto poruče, da iznenade svoju damu? Jel ima toga? To se nije dešavalo? Manje se to dešava, međutim, dešavalo se nešto drugo. U Staroj Kapetaniji jedno veče druženja pre nekih 7-8 godina, gospođa koja je tamo, u stvari, supruga vlasnika, je onako iz neke predusretljivosti i tako ponovo organizovala jedno veče druženja. Posle jedne revije imala sam dosta nakita, pozvala i svoje prijateljice, prijatelje, za to veče, naravno, na neko druženje, i pozvala mene sa nakitom, tu opet neka mala revija. Međutim, 2-3 muškarca su onako bili jako zainteresovani da njima napravim nakit. Pa su tu pale prve naručbine muških ogrlica sa slaganim krstom, poput brojanica, ali ja opet naglašavam, to nije brojanica, to je prosto muška ogrlica od poludragog kamena. Znači, radite i muški, sa krstom, i muški, muške nakit. Narukvice, radim, narukvice. Muški nakit, radim i atraktivan. Pomenula sam Borisa Obreškog frizera, kome sam radila za njegovu reviju frizura, znači baš jednu onako atraktivnu mušku ogrlicu, i svakodnevne kombinacije od poludragog kamena. I pomenula bih, nije zanemarljivo, vrlo se trudim da bude lagan, da bude prihvatljiv za decu, po nešto i od dečjih nakita. To je onako čisto iz čiste ljubavi, gde bude neka promocija nakita, trudim se da imam nešto sitno, malo, crvena zvezda, narukvica za dečaka ili tako nešto, ako se nađe neko dete da dobije poklončić. Zdravka, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha, Banovci nisu daleko. Hvala vam. Gledateljke mogu i da dođu, a i da posete vašu Facebook stranicu Zorka Mijelović. Mogu me kontaktirati. I da se lepo sve dogovorite. Poslužite se kolačima gospođe Nade Mučilović. I hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar.
funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gost po gost, tema po tema i ovo druženje polako privodimo kraju. Gledamo se sljedeće srede sa novim temama i novim gostima. Hvala što nam pišete, što nas pratite, što nas kritikujete. Gledamo se za 7 dana. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.